si mi se vidio gdje je otišao Neymar, brate, znači, evo, moram nešto da kažem što se tiče Neymara. Ja, ljudi, iz dana u dan se razočaram u fudbal, neko će reći, Simi, ti kao ne bi potpisao, ok, buraz, ali da imam stvarno para kao Neymar, nego Neymarov čale, nabijem ga na kurac, jebem li mu mamu, ko šta će ti više para, jebote, Allah, i kako se zovu ti klubovi, nastrovi. Neko će reći, Simi, ti podržavaš Ronaldo i on je isto otišao. Dobro, Ronaldo je respekt. Šta si, Ronaldo je malo slomio, ali Ronaldo, buraz, ima godina, razumeš? Ronaldo ima dosta godina i jebi ga, nek ide u Al Nazar. Ali buraz, Neymar realno treba da se vrati u Barsu, jebote, da kida. Veruj mi da je trebao to da uradi. Ja sam mu trebao reći, ja ću mu napisati na Instagramu da se vrati u Barsu. Iskreno, veliko razočarenje. Smorio sam se kad sam vidio taj transfer, brate, da je otišao u Al-Ihah, ne znam ni kako se zovu više ti klubovi. Mrzim sve i iz dana u dan sve više mrzim pare, zato što pare, brate, sve kvare u pičku materine, majke moje. Znači, jebem ti pare, sve kvare. I fudbal, i sad će youtubere s kockom. Objasnio sam sve, iskreno.